Ukoliko su vam potrebni SAMP modovi, pridružite nas na Discord serveru Onyx SAMP Mods, link je u opisu klipa. Sve modove ću slati na njega, a sad prelazimo na video. Neću, kako neću? Kako si brovac? Razlaz. Stani! Razlaz na opšti! Turista, krešat će nas! Neće, bude se Žiko Subotić, oće... NE! ZAPA! Ne! Čite! Koga, šta? Sad drbaj, do kraja. Tebi nemaš. Što je ovo, druže? Mrtvo, gled. Super me. Čujem se duplu zbog ovog lazera peta, bez rote. Ja vam uvijekam pustiti taj talko. NE! Nije ovo fair, brate. Ultradonator, brate, mogu ja da budem ultradonator. Gdje je ovaj drugi? Evo kako meni. Jedan HP sam, jedan kill sam. Vladani. Evo. Pogledaj, nemam HP, moram sestu kombi ovaj. Pa. Evo. Šta bi burac? Umroz. Da. Isto, 71. Gdje? A nema boje rad, majke. Evo, jedan malo voć, ja se healam. I mene ubio lik da se healam. AJE! Neće se i dalje u kraju. Ti ujeti u nelaju. Da se snađu to svi znaju. A zbog glave gube glavu. Neće se i dalje u kraju. Svi ujetaju nelaju. Znađu to svi znaju. Znaju. Al' zbog glave kupe glavu. Aj. Još od malih nogu delikventi. Mir lako poremeti. Mitsubishi 4x4. Ja bi bratu da premesti. Sve i da izleti. Da ga ne bi gledao na vestima. Ko stvari na pameti. Laži na kaseti. Znamo kakvo zlo nam preti. Svi pod uzbunom. Sve to radi nas na prezir. Al' radimo za prestiž. Interduje ko za neti. Al' ne uzme bor. A svašta može da se desi za sekundu. Tanka je niti smeđu besnim i sve je cool. Sa nekima ni reči stvarno ne mogu. Pre bih se puku. Braća si je kutu. Nismo dresirani, ali nam je sve upru. Ne persiram im, neka me kunu. Na adresi zla me traže, nikad ne uđu. Naši se i dalje u kraju. Maju. Si ujeti u nelaju. Ne laj. Znađu to svi znaju. Al' zbog glave gube glavu. Aj. Naši se i dalje po kraju. Maju. Svi ujedaju, ne laju. Ne laj. Da se znađu to svi znaju. Znaju. Al' zbog glave gube glavu. Išli u tabanim stazama. Spuštene roletne si je žar po terasama. Navikli na spletke, znam smrad ovog asfalta. Išto nosi jer kad ta dođe naplata. Duboko roniš na dah, bez vazduha. Srča se zakuva, lako zalutaš. Možda na korak si od sanduka. Hoću 0-0-0 na računu. Izbisu me kada su me sumi na umu. Nala nude više bi da uzmu. To su nule mule, hoće i prste i ruku. Ma hoće 0-0-0 na računu. Nema sumnje kada su me su na umu. Zbog mene gud lude hoće burmu. Noći su nam burne, život su lud. I walk around like that, niggle on the trigger if I